Dobar dan, dragi gledalci. Evo nas u novom izdanju da probamo da igramo, da vidimo da li ćemo moći na 2700, izazivamo nekog, 3 minuta, dobar protivnik, 2634. Hoće da igram Alapina, ok. Probat ćemo našu standardnu verziju protiv Alapina. I ovako, ajde probamo ovaj sistem. Idemo da se što brže razvijemo. Ovdje konj ide na E7, ako uzme na C6, da ovaj lovac bude branjen. I on je došao ovdje. Dobro, malo da probamo da se razvijemo. Ovdje nećemo dati konj B5. Šta ću na F4, ne znam. Sad probamo da uskočimo na polje D4. Da. Ajde probamo da koristimo to. On će da proba, jedna pretnja mu je da uzme na... Dobro, ajde uzet ću ovoga. I sad bi mogu da igram konj B4, da. Jer ako uzme na D7 imam top D8. Šta? Nešto nisam dobro vidio. Previdio je on. Dobro, da li hoće revanš? Ne, ovaj se odmah iskonektovao. Dobro, idemo na sljedećeg protivnika. Da, previdio je da posle dama C7 imam top D1 šah. Ovaj protivnik je malo slabiji s ratingom, ajde probamo da se anketiramo ovog puta na obe strane. Da igramo malo pozicionije. Znači, za sad smo došli na 2641. Na putu smo ka 2700. Ajde probamo C4. D5 da zauzemo centar. Aha. Dobro, ajde da razvijemo ovoga. Probamo ovdje da napravimo. Problem sa ovom varijantom je što je skakač na E5 izvan, na A5 izvan igre. Dosta dugo neće moći ni da se aktivira. Nadam se. A dotle mi možemo da probamo možda kroz centre na ovaj način. Ćemo uzeti lovca ako nam da, hoće. Hoće igrati konj D7. Što ima ovaj lovac na G2, nije baš nešto aktivan. On nam pušta da gurnemo, pa ajde da probamo da osvojimo taj centar koliko je moguće. Ali da, ćemo malo stavimo na D2, da nišani tamo onog konja. Kažem, onaj konj je uvijek problem. I sada bih želeo da igram na ovoj strani. Recimo na H4, probamo H5 ili da aktiviramo ovdje lovca na H3. Jer na kraljevom krilu imamo... Za sada još se ne osjeća da imamo figuru više, ali... Recimo, evo, uskoro bi moglo da se osjeća sad kad sam aktivirao lovca. Mada visit će mi na D5. Daj probamo stavimo uskakača na G5, odatle ne može lako da ga otera, a da mogu da branim ovoga pešaka ako bude trebalo sa lovac G2. On pokušava da se aktivira. Sad mogu i B4, onda će C3 da ubaci. Duše, tu će da ga košta pešaka, ajde probamo ovako. I sada... Na konj C5 mogu možda i... Konj C4, konj je 4, ali konj je 5 ima, mislim na F3, tako da na konj C4 uzet ću ovog pešaka. Na C3. Ako ide konjem na B7... Opa! Dobar potez, čini mi se. Mada igrat ću ovako i sad bih ipak želeo da ako uzmem i ovaj pešak na... Nije baš dobro. Pešak na C3 je slab, ali...
Da se preti da siđe na E2, ide da pokrijemo tu tačku. Da, nisam dobro odigrao. Igrao se konj. Konj B6 može da igra. Dobro, ovog ćemo da uzmemo. Da, konj D5, ali sada mogu da stavim ovog topa isto ovde. Da aktiviram topa, može da igra top E8, može da hoće da izmeni. Ne mogu kralj F1. Sad je malo napeto za njega jer ovaj skakač mora da brani pešaka, top mora da brani skakača i ne može baš da pomera svoje figure. Znači može da odigra potez recimo top E8, ali ja ću kralj F1 i nekako je malo svezan. Aha. Hteo bi da proba da aktivira. Dobro, ajde, stavit ćemo ovog pešaka ovde na konj B6. A, ovo mi ide. Pa dobro, ali sad A3. I na konj C2 top uzima na C3 i taj konj je u popriličnoj opasnosti. Možda mora na E1. Ali u svakom slučaju skoro je zarobljen, da? Ovo kralj F1. Opet je odigrao dobar potez. Dobro, ajde, uzet ću i gurnut ću A4. Na ovo ću da igram ovde. Probam konačno da pojedem tog C pešaka. Na konja 3 top C3, na konj D4 top C4. Vrat će tako i biti, malo sa vremenom ulazim u sam finiš. Mada on nekoliko puta me već poprilično iznenadio u nekim trenucima kad sam mislio da je skoro gotov. Sad bih mu uzeo i ovoga. I pešak ide. Da, problem je sad ovo i mora da da topa jer top C8 nema odbrane. To imam mali rating, ne bih baš s ovim igrao revanš, ako ne moram. Probam nekog novog protivnika, evo imam da je 565, evo čini se da bi mogli. Približavamo se bar kvoti od 2650. Što je već prilično lepo. Evo probamo ovaj malo ređi sistem s B6, L6, on će A3 verovatno. I vratit ćemo lovca ovde i na ovo probat ćemo ovako. Sad može da igra CD sa žrtvom figuri ili da igra B3. Dobro. Aha, ipak ovako. Ovo je stari sistem koji je još igrao Botvinnik. Da, sada možemo da igramo rukadu. I s ovom idejom. Stavimo konja na E4. I ovaj jedan pešak na malo visi, ali problem za belog je što je ipak njegov kralj ostao. Može da uzme na E4 da igra H4, verovatno je to pravi način igre. On igra ovako, dobro, to ćemo da pojedemo i sad treba nekako da završimo razvoj. On ima solidne šanse da nas napadne, C6. Sad jedno stavimo lovca na D6 i konj D7 da na taj način završimo razvoj. Malo mu onaj lovac ostao tamo slab i kralj mu je relativno slab, tako da mi kad završimo razvoj mogli bi početi da ga napadamo. Pritim da uzmem na F4, naravno on će ili dama F3 ili konj D3, da. No, možda bi mogao da probam F6 da otvorim. Igru, on će G6, HG top G1. Dama E8, dama G4 i tako dalje. Da li igram C5? Ajde igrat ćemo ovako. Prvo malo približimo, završimo razvoj. Aha. Dobro, mogao bih skakača da probam. Ajde probamo F6 ipak. E4 je jako slabo. Aha, to mu je bila ideja, da. E4 je prilično slabo polje. Tu bih hteo da dođem nekom od figura, on će top G1, verovatno. Na top G1 bi mogao možda da igram FG i da probam da ga pitam hoćeš da zatvoriš liniju ili... Aha, on sada brani polje E4.
Da, ajde da probamo da ovog topa ubacimo. A damu... Kuda da aktiviramo damu? Možda preko F5. Da, sad sam možda i pripremio i C5 potez, onda ne znam koliko mi je to korisno. Ovako. No, mi izgleda dobro sad ako uzme topom, onda ću moći da postavim ovog skakača na E4. A može H6 i F5 odmah. Da, sam zaboravio. Ajde, igrat ćemo onda ovako. Prvo, top G1, LF8. Na ovo sada konje 4, ali napašće me da moram ovoga pešaka verovatno da pojedem, da bi mogao da branim tačku H7, da nije baš najbolje, moglo je to možda bolje da se izvede nekako. Ali nije jasna pozicija, da on može po G liniji sad da proba da me napada. Pre svega onaj lovac ne učestvuje u igri, da, to je... Gubi top G1, LF8, LA3 mi pada na pamet. Aha, on je odlučio ovako da me veže. Dosta dobro. Dosta dobar pokušaj. Ajde, razvezat ćemo se. Mislim, vezan sam i top mi je po G liniji ovamo, da, dosta sada želi. Ajde da stavimo ovog ovde istu odbranu. Možda prijetim da uzem na G5 i visi onaj top. S druge strane, ovo da želim da uradim. Dobro, to ćemo da pojedemo lovcem. I sada, čak i pešakom pa dama C4 da igram. Ali ajde, uzet ću ovako, da možda sam trebao da otvorim sebe dijagonalu za... Hoće da mi pojede ovog pešaka. Završnica nije naročito dobra, ali nije ni loša. Probam stavim kralja na F5. Na ovdje će odlučiti vreme. Sada mogu da probam, da aktiviram svoga topa ovuda. Hoće na C6, opa, ovaj potez mu nezgodan, da. Dobro. Međutim, na vreme bi trebalo da dobijemo ovu partiju. Samo da ne dobijemo neki mat, ajde probamo da izmenimo figure. Da, na vreme ćemo dobiti ovu partiju, nažalost na vreme. Pozicija je bila zanimljiva i evo prešli smo 2650, znači nalazimo se na dobrom putu da pređemo ovih možda do 2700, kažem, baš sam gledao statistiku, otprilike prosječan velamestor na Lichessu ima rating na Blitzu, mislim da je rating oko 2720. To nije baš lako u ovom modu sa komentarisanjem, ali evo probat ćemo da dođemo do tog nivoa. Eto, toliko za sada, pozdrav dragi gledalci, vidimo se.